dobar dan. Recite mi koliko vremena imam za pitanje, jesam ograničen za pitanje sa vremenom? Niste ograničeni, samo izvolite. Recite mi kako vi radite, numerologija, tarot, šta je? Numerologija, izvolite. Evo da vam kažem, da li radite zdravlje? Pa samo izvolite, recite mi. Zovem u vezi brata. Znate, ima čovjek problem, to je ozbiljan problem, dobio je jednu kremu, da ne dužim, pošto nemamo dugo vremena. A kad je rođen, brat? Kaži, ajde. 4. marta 80. 4. mart 80. U pitanju je zdravlje, u pitanju je jedan specifičan problem, malo je nezgodno i ovako preko telefona. Dobio je kremu, vežbo je 2 puta dnevno po pola sata, ali ništa se nije promenilo. Da li je magija, hoće to da prođe? Da li su te bubuljice stvarno ozbiljne ili će same da, ili ta krema da se dalje koristi ili da se ne koristi, mi ne vidimo poboljšanje nikakvo. Akne, jel? Ali to je na jednom delu tela, znate. Kaži mu. Neugodno, jel? Malo je neugodno, peckanje, vrlo je neugodno. Dobro. I njega je malo sramota, pa je mene zamolio da ja zovem. Nema problema, nema sramote kad govorimo o zdravlju. Pa nemojte, znate, on ima ozbiljan problem, to je njemu već i onako se psihički odražava. Da, evo ovako, znači, ja mislim da će u februaru mesecu da prođe to, razumete? Samo od sebe ili da koristi ovu dalje kremu što je dobio? Znate šta, ja mislim ovdje da će da prođe taj status u februaru mesecu, razumete? Ove godine naredne sad? Da, za 2 meseca. Potrebno je u januaru da se promeni terapija ili nešto što ste ranije koristili, razumete? On je ranije imao neki čaj, ali to isto nije ništa pomoglo. A jeste išli kod lekara? Ma išao je on kod lekara, ali dobio je neke tablete, ali to je on bacio. Kod nadri lekara? On je išao posle i dobio je kod nekog vaše kolege, dobio je tu neku kremu 2 puta dnevno da maže i da masira, ništa ne pomaže. Vidite, ovako, ajmo polako, znači, ovdje u januaru se vidi potreba za promjenom terapije, razumete? Halo? Da. Znači, mislim da ta terapija koju koristite, ali zašto ne odete kod klasičnog lekara? Zašto izbjegavate klasično? A njemu je malo neprijatno da se skida tamo. Pa dobro, pazite, mislim, zdravlje je pitanje, razumete? Nismo u 19. veku, majko, razumete? A znate kako su muškarci, osjetljivi su i da li veličina, oblik, stomak, jel me razumete o čemu pričam? Pazite, ja sam neki muškarac valjda, razumete? A ne znam. Znači, ne možete, ja mogu da vam govorim o tendencijama ovdje, razumete? Znači, vidite promjena terapije, vjerovatno ćete potražiti pomoć kod lekara u početkom januara mjeseca, razumete? Ja samo da vas pitam, da li je ovdje diskrecija, pošto on je javno lično? Ovdje diskrecija, to je telefonom, samo vi i ja se čujemo, razumete? Ovo je automatska linija. Što se kaže vi i crna zemlja, je li tako? Molim? Što se kaže vi i crna zemlja. Jeste, telefonska linija i... Ne bi htio poslije u novinama da se pojavi nešto... Molim? A ne bi volio u novinama da se pojavi ova priča, on je čovjek ipak estradna ličnost, znate, ne prijatno. Pazite, znači... On je to na turneji pokupio, ja da vam kažem, to je. Pazite, govori vam najljudskije što može, najprirodnije što može i najiskrenije što može. Svaki ozbiljniji zdravstveni problem prevashodno molim vas lekarima, razumete? Bolje vi njemu da kažete, neće mi verovati šta ste mi pričali. A verujte mi, ovo ide samo uživo između vas i mene i nemate nikakav problem. Kako mislite uživo, ide u program? A mislim ne u program, nego između mene i vas direktno s telefonom. Dobro, evo, kažete. Najbližniji telefonski razgovor, pobogu. Dobar dan, izvinjavam se, ja sam uzeo, slušaj, Zdravko je ovdje. Objasnije mi je vaš brat otprilike. Jel vam rekao sve? Otprilike je problematike. Jel vam rekao za crvenilo? Da, ali rekao... Jel vam rekao za perutanje? Da, sve on to objasnio, razumete. Međutim, o čemu se radi, Zdravko? Slušajte. Halo? Ne, tu sam, pažljivo vas slušam. Znači ovako, ovdje stoji u januaru mjesecu, početkom januara, vraća mi na neku prvobitnu terapiju, odnosno na nešto što ste na početku trebali uraditi, a to je klasično lečenje, razumete? Klasično. Znači pomoć klasičnog lekara, standardnog lekara, nemojte se za svoje zdravlje, zdravlje je uvijek u prvom planu, razumete? Da, ali vi ste ipak čovjek numerolog, pa sam htio da vas pitam, pošto ja verujem jako u te stvari, da mi kažete par možda nekih brojeva, koji ja datum da iskoristim za odlazak kod lekara? Pa evo... Koji broj ordinacije? Pazite, ovdje vam, sad ću vam ja reći, znači imate još sljedeću nedelju mogućnost, jel' tako? Kako mislite još samo sljedeću nedelju, pa mislite da je to nešto... U ovoj godini. Ja rekao, uplaši se da nije rekao to nešto ozbiljna neka boleščina. Bilo koji dan sljedeće nedelje odete, znači... Bilo koji, samo da zapišem, bilo koji... Pa bilo koji dan sljedeće nedelje, ali što pre to bolje... Čudna numerološka kategorija. Da sve prekage, razumete. Jel parni, jel neparni dani, kako da kombinujem?
Svejedno je, ceo ovaj period, cela zadnja nedelja vam može pomoći, razumete? Zadnja nedelja ili prva iduće godine? Zadnja u ovoj nedelji, zadnja u ovom mesecu. Zadnja luča. Dobro. Zdravko, ali pazite, morate uraditi pretrage tamo kod klasičnih lekara i da vide šta je u pitanju i da vam onda urade terapiju i da se držite te terapije. Ako budete čakali sa terapije na terapiju, samo možete da pogoršate situaciju. Ne, jel ja da nosim s oproštenjem mokraću? Da kupimo onu za sterilnu za ovo. Ako vam budu tražili tamo da uradite, a verovatno će vam tražiti da uradite i alergotestove i da vam uzmu i sliku, i mokraću, i krv i tako dalje. I sliku jednu da ponesem? Pa ne morate nositi, tamo će vam oni to rešite za... A mislite krvnu sliku? Ne, nismo se razumeli. Ja sam nešto prekinula veza pa sam razumeo sliku. I mokraću će vam oni tamo uzeti, razumete, uzorak, nije to problem. Kako će mi uzeti? Pa tamo ima, dobijete onu posudu i tu... A pa to, opet ja moram da im dam, ne mogu da mi uzmu, mislim sami. Ne, drugo sam ja hteo, ti datumi, vi ste rekli za ovo, da li ima neki krema, neki broj, da li vi numerološki možete da mi pomognete? Ne, ja sam vam rekao, znači klasično lečenje. Ne, to je u redu, to sam potpuno upamtio, idem na pretrage, odok s mokraćom, idem klasično, to je u redu. Nego sad, ono što je do vas. Doktora, neki broj ordinacije. Molim? Klasično lečenje, razumete? Ma ne, to je sve u redu, nego sam hteo samo numerološki još da mi date neki savjet. Pa evo, kažem vam, broj 2, razumete, 1 ili 2 broja, recimo da znam, dođem kod lekara, znate kako je, dežurna služba, urgentna, ovamo, namo, kaže ordinacija 26, da li idemo u ordinaciju 26? Ne, halo? Da. Ne tako, nego morate samo otići od lekara opšte prakse, on će vas uputiti specijalisti, razumete, dermatologu, koža, osmica, znači vi... Ma razumem, nego mi tu nema. Osmica? Jeste osmica rekli, osmica? Osmica, znači to vam je dermatologija. Osmica, piši osmica, eto, to je. Je to šarganska ili ova domaća, naša? Osmica. Dermatologija, razumete. Dermatologija je ti pod znakom osmica. Znači tamo gde bude, ne zavisi koji je broj, ne znam koji je broj ordinacije, ali svakako da je ta... Vrlo nos za mene, za ovo. Dobro. I koji broj je za ORL? Moj brat dobacuje, pita ono da li je uho, grlo, nos, da li je to broj 3, da li je to... Ne, dermatologija, razumete. Ne, to znam. Ali za ORL, jel ima broj, recite mi sam? Petica. Petica. ORL, petica. Petica, osmica. Za sad imam 2 broja. Imam 2 broja. Jel ima još neki važan broj koji biste vi mogli da mi kažete, ja sam rekao dan rođenja, 4. mart 80. Nije za vas petica, razumete, za vas je osmica. Za mene nije petica. Za mene je osmica. Ja gasim peticu i ovdje škrabam preko nje. Znači ja ništa u petici ne smijem da radim. Ne, samo osmica. Samo osmica. Jeste. Znači za peticu... Jel dolazi 28. u obzir? Možete, ali bolje idite 25.6. odmah idite tamo. 25. pa rekao ste da petica nije dobra, pa ja rekao da izbacim peticu i... 25 vam je 7, 2 i 5 vam je... 2 i 5 vam je 7, to je tačno. Plus 12 i to vam je 3 i... Plus 3 to je 10. Jedinica, to vam je jedinica. 3 na kart. Jasno, to je ovamo 11. Plus 8 je 9, znači... I 9? Možete ići u ponedeljak. I minus 4, to je 7. Opet na 7 izađe, ali ne, potpuno vas razumem.